Moj otac je negdje kad sam imao 15-16 godina mene pitao da bi ja želio da probam da pušim. Kad te odrasto pita, znači on tebe priznaje, smatra da si već dorasto. Kažem da. I on kaže idu u radnju, jer ti pare kupi, kaže super dravu. Ja nisam imao pojma, uzeo sam najžešću cigaretu i onda on upali i kaže ovako, znači kad se je udahnuo, ja sam mislim da ima pluća da povrat. Ajde, kaže, to tako treba, sad vuci, ulači u sebe. Rekao, nije ovo za mene, ja nikad više nisam pušio. A da sam radio krišom, pa pomalo možda bi se navikao.